Možeš ti lagano, možeš i onako. Moš, moš, vuci laga. Tata. Što je luci? Pa pomakni se malo prema bratu, neću te. Ovo je moja misla iz njega. Desa Luce, evo je. Sam je problem što nema Janku veliko. Spusti. Nije živa je još, tavanje. Ali mala je. Je, je, mala je. Čekaj. Ja mi nismo profesionalni. Vidi je, Luce, što je mala, a? Ja. Ja ću jedno pitanje, kako je Minja ulovila? Sad ću te pomalo.